Dobro večer, poštovani sugrađani. Izuzetno čast i zadovoljstvo imam što mogu u ime Kulturnog centra Zrenjanina i Društva arhitekata Zrenjanina da vas pozdravim. Da vam poželim da vam došli sa na ovu tribinu. Ovo je jedna stručna tribina, ali tribina za sve nas vrlo interesantna, pošto je u pitanju stan i stanovanje, to je tema tribine, kroz nju će nas voditi gospodin Stojan Šušak i Milica Kovač, arhitekte, tako da na sva pitanja možete se obratiti njima. E, ja ću vam dati reč, hvala vam puno. Dobro večer svima. Evo da vam se zahvalim što ste došli i da otvorim ovu tribinu, čija tema je stan i stanovanje. Ovo je u skladu sa temom Beogradske internacionalne nedelje arhitekture i zato smo se opredelili za to. Ja bih napravila neki mali uvod u temu, znači počeo od toga da je naš grad, kao što znam, tema nekih 80.000 stanovnika, dosta je širok i zastupljen uglavnom pomoćno stanovanje. On je poprilično rasprostranjen i nije planirana njegovo širenje po horizontali. E sad, kako se povećava broj stanovnika i migracije, se dolazi do migracije sa grad i razvija se industrija, pojavila se težnja za izradnjom, odnosno za potrebom za novim stambenim jedinicama. Što se tiče porodičnih stambenih jedinica, one se u principu, ne postoji nova naselja koja se urbanistički razvijaju, nego se prosto stari dotrajali objekti ruše, izgradnje tonze do izgradnje novih. I to je u neku ruku dobro, zato što se revitalizuje celo naselje. E sad, tendencija je, odnosno, savremenim načinom stanovanja, pojavila se tendencija izgradnje više porodičnih objekata, a to nije predviđeno urbanizmom nikad. Znači, naš urbanizam je od nekih prvih planova pisanih 90. godina se doslovno prepisuje od reči do reči, odnosno vrši se neke male kozmetičke izmene koje ne utiču uopšte bitno na formu grada. Odnosno, sve neki veći projekti koji su započeti, da se kaže, nisu završeni, drugi stala, presek, izera i ostalo, ali to nije tema ove tribine. Tako da ćemo se mi fokusirati na izgradnju više porodičnog stanovanja. E sad, dešava se da se u zonama porodičnog stanovanja na parcelama većim od 2000 kvadrata dozvoljena izgradnja više porodičnih objekata sa više stanova. Šta to znači? Da mi imamo situaciju da možemo u zoni porodičnog stanovanja da se izgradi zgrada koja ima praktično neograničen broj stanova. To, kao što znamo, u suštini nije dobro, jer se dešava da pored stambenih jedinica se odjednom, mislim, pored stambene jedinice snikne zgrada koja ima ogromno broj stanova, velike spratnosti i ugrožava tu stambenu jedinicu. Mi se zalažemo da se to spreči, u smislu da se ograniči, odnosno da se razgraniči porodično stanovanje od više porodičnog i da koji postoji ta težnja da se takav vid stanovanja javlja, da se formira zona gde je to dozvoljeno. Problemi koji se javljaju u tom stanovanju, odnosno u tom mešanju tih stanovanja, to je recimo najizraženije u one zoni u istok između Vojvode Petra Bojovića i Bogdana, gde se sad mahom javljaju na parcelama već od 2000 kvadrata radi se zgrade. Dolazi do ugrožavanja objekata koji su jedni do drugih. Problem je parkiranje kao prvo, zato što se ne dozvoljava, odnosno iskorištenost parcele se dovodi do maksimuma, dozvoljava se parkiranje na javnim površinama uz određene dozvole, tako da
se javlja problem saobraćaja, ne može saobraćajna infrastruktura da podnese to. Ostala komunalna infrastruktura takođe trpi, u smislu da kišna kanalizaciona mreža ne može da podnese svu količinu padavina. To smo svjedoci i sad kako su krenule velike kiše, videli smo kako se poplave javljaju po gradu. Nedostatak zelenila takođe utiče na to. Formiraju se ulice koje nisu, gube svoju kompletnu strukturu, znači to više nije forma grada, sada imate porodične kuće, nego ide nizak objekat kad se javlja visoka zgrada, tako da je to potpuno izgubilo neku svoju formu. Zašto se sad sve to dešava? Zato što bukvalno ne postoji neki plan kako treba da se razvije grad. Znači, po nama treba da se predvidi plan detaljne regulacije koja će napraviti formu ulice, profil ulice i definisati kako to treba da izgleda u budućnosti. Ne mora da se spreči da se to dovodi do umešanja takva jedinstvena manja. Problem je takođe što se javljaju odnos investitora prema izgradnji. Je isto jedan od problema, dolazi do izgradnje ogromnog broja stanova na maloj površini. Znači, stanovi su mali, ide se na maksimum iskorišćenosti i dolazimo do toga da na jednoj parceli da je bilo parkirano jedno, pa je najviše tri vozila, odjednom imate 50-60 vozila. Znači, trebalo bi ograničiti broj stanova, povećava se samim tim ostale potrebe stanovnika u smislu zadovoljenja nekih ostalih potreba kao što su sport, rekreacija, nedostatak škola, vrtića, ostalih kulturnih sadržaja. Sve to doprinosi jednoj opštoj konfuziji u gradu i smatramo da to nije dobro i da treba to na neki način obličiti. Neka ideja je da se kao što je sada planom, recimo jugoistok, predviđeno da se duž ulice Počitolove formira jedna zona mešovitog stanovanja sa većom spratnošću, kao što je i krenula sada izgradnja, da se fokusira, odnosno da se usmeri izgradnja, da se ta ideja dovede do kraja, da se uobliči i da to ima nekog smisla. Tip izgradnje koji se tu preporučuje je takođe problematičan, zato što se forsiraju slobodno stojeći objekti, a ne objekti u nizu, tako da mi imamo zgrade koje su jedna do druge, parcele su uske, formiraju se objekti koridorskog tipa koji idu u dužinu parcele. Objekti gledaju jedan na druge, male su udaljenosti, ne vodi se računa o udaljenostima objekta na susednim parcelama, tako da dođemo u situaciju da imate objekte udaljene na 3 metra, jer svi propisi se odnose na objekte na parceli, a ne šta se dešava na susednoj parceli. I to je problem što su tu dozvoljeni objekti više porodičnog stanovanja prema pravilima porodičnog stanovanja. Tu su mnogo veća zauzetost dozvoljena, manje se to rastojanja i ostalo. Tako da smatramo da bi trebalo da se uradi neki plan detaljne regulacije, recimo za tu ulicu koja je već predviđena kao zona višeporodičnog stanovanja i da se tu formira jedan blokovski tip gradnje gde će se pojaviti ulični front određene visine i to da svi budu objekti iste visine, da se formira jedna lepa ulica koja ima neki smisao. E sad, to je što se tiče nekog urbanizma i odnosa prema urbanizmu. Stara će sad pričati o projektovanju na stanova u odnosu na nekada.
Dobro večer svima i sa moje strane. Vidim ime poznatih lica su Mrzena Primica, jer večeras najmanje arhitekata u publici, što je dobro. Ova tribina je predviđena da uhvati šire građanstvo i da prenese neke razmišljenje i stavove kroz arhitekata Zrenjanina vezano za temu stanja i stanovanja u Zrenjaninu. Milica je večeras otvorila prvu i stratešku temu kad je u pitanju urbanizam u zemlji. Ja ću se kratko samo osvrnuti na prethodni Miličin uvod i na ono što je društvo arhitekata kroz svoje primedbe na pročite nacrte planova generalne regulacije pokušala da utiče svojim predlozima i sugestijama, a najviše se nosilo ono upravo što je Milica napravila uvod, da se u zoni porodičnog stanovanja, prema posljednjim izmenama koje su sprovedene kroz nacrte planova generalne regulacije Zrenjanina, ne sve, ali kroz jugoistok i kroz prostor od Crvenog Dolja, omogućava sledeće, da se u zoni porodičnog stanovanja, a na parcelama većim od 2000 kvadrata, dozvoljava gradnja više porodičnih objekata, a po pravilima gradnje porodičnog stanovanja. To znači, najuprošćenije, banalno rečeno, dozvoljeno da se gradi više zgrada sa neograničenim brojem stanova prema pravilima gradnje za porodične kuće. To podrazumeva ovo što je Milica već detaljno obrazložila, ja ću samo vrlo kratko. Dakle, ono što je suština i što mi smatramo da ne ide u prilog struke, smatramo da nije odraz uređenog društva, jer što se na ovaj način negativno utiče na komfor postojećih suseda. Dakle, utiče se na privatnost, na sve uslove komfora. Prvo na privatnost, na osunčanost, opterećuje se postojeća infrastruktura, faktički takvi objekti na tim parcelama od preko 2000 kvadrata, a na uskim frontovima jedino imaju mogućnost razvijenja po dubini, kao dugački napolitanki. Što opet negativno utiče na orijentaciju, na saobraćajne uslove, na parkiranje itd. Na sve to, svaki stan prati normativ od jednog parking mesta. Dakle, mi u mirnim porodičnim ulicama, dakle, vremenom, čini se stihijski, po pojedinačnim zahtevima, dobijamo sada jednu manje više nekontrolisanu situaciju. To je što se ovako strateške primjedbe društva tiče na novo uvedene izmene. No, ako sada posmatramo se vratimo uže na temu stanja i stanovanja, a pri tome podrazumevamo prevashodno više porodično stanovanje, ukazali bi samo na nekoliko, opet po našem mišljenju, negativnih trendova koji se dešavaju u projektantskoj praksi, a tiču se prevashodno korisnika, to zgrađa. Dakle, ono što ja ću kratko da izazvim, ovaj diagram, imamo tri skice, tri diagrama, koja predstavljaju samo neke od mogućih sklopova zgrada. Prva dva pokazuju ono što je nekada
bila projektantska praksa, svuda u svetu, pa tako i 60, 70, 80 godina u bivšoj Jugoslaviji. Dakle, imamo primjer dvotraknog sklopa. Dakle, žute boje su predstavljeni stanovi, stambene jedinice. Ovo je između jedan i drugi takt, zato se zove dvotrak. Ukoliko se jezgra sa komunikacijama stepeništa, liftovi, hodnici postavljaju u centralni deo, to omogućava, šta to omogućava? Dakle, omogućava dobre uslove komfora stanarima, zato što stanovi imaju dvosmernu, dvoaspektnu orijentaciju, znači provetravanje, prirodno svetlo i tako dalje. Takođe, to se odnosi i na stepenišne jezgre, to je komunikacije, što ide opet u prirodi dobrim protivpožarnim uslovima. I što je nekada bilo manje čest slučaj u praksi, on danas potpuno izostaje. Znači, neke dobre prakse su danas napuštene. Doći ćemo kasnije zbog šta je uzrok toga. Jedan pod primer ovog kvotratnog je takođe koji ilustruje ove plave servisne zone u sklopu stana, gde su toaleti, kuhinje, pomoćne prostorije, ostali i tako dalje, koje naravno opet imaju svoje prirodno svetlo i pogledaju u travanju. Dakle, to je samo pod varijanta ovog prvog primera. Postojao je takođe, a danas opet zanemaren sklop, takozvane galerije, galerijskog sklopa, gde se preko ove otvorene galerije ili zatvorene putem stepeništnih, to je liftovskih izara, pristupa istoj, a onda se faktički kroz stambene jedinice na taj način opet ostvaruju povoljne uslove komfora, dvostrane orijentacije, prirodnog osvetljenja i ventilacije. Dakle, ovo su navedeni kao neki tipski šematski primjer šta je nekada bila dobra praksa, a danas je mi više, nažalost, ne vidimo. Ono što vidimo danas je što po pravilu svi projektanti i arhitekte rade čim sednu za sto, da rešavaju na bilo kojoj parceli, bilo koji objekat kolektivno koji će poveći stranje, kolatizmu se pristupa o koridorskom sklopu. I to je ono što vidimo u svakom gradu da se gradi danas. Dakle, koridorski sklop je prema ovom dijagramu vrlo kratko, da primate u sredini jedan hodnik koji sa ove strane kreće na stambene jedinice, a ove dve crne flepe to su jezgra komunikacije. Dakle, i sad razlika između kvaliteta i uslova komfora, ova dva je odmah jasna. Dakle, ovo su mali stanovi, što je danas svedeno na pretežnu strukturu stanova u svakoj zgradi, se targetira na oko 40-45 kvadrata, jer su tržišno povoljni. I to je najveći broj struktura u svakoj zgradi koju vidimo danas. To je pitanje za sebe, da li bi trebalo da se uredi da određen procenat bude predviđen za ove relativno male stanove 40-45 kvadrata, ili bi to trebalo regulisati na način da određeni postotak mora da se ispoštuje za garsonjere, dvosobne, trosobne i tako dalje veće. Dakle, a dalje neka posljedica ovog sklopa, ovog pristupa, što su oni jednostavno orijentisani. Znači, svaki stan ima samo pogled na jednu stranu sebe. U slučaju Zrenjanina imamo prostornu celinu grada jugoistok, prostornu celinu grada dolja i sve ostale, ali ovaj dve navodim zato što su pretežno pod stanovanjem. Ova jedna se čak i naziva jugoistokom, zašto je orijentisana kao jugoistoku. Vi ako pogledate na Google Maps ili na ovom geozrenjenju, vi ćete vidjeti da su pretežno sve parcele za stanovanje grada orijentisane kao jugoistoku. Međutim, ako se ovakvi sklopovi razvijaju kao slobodnostojeći objekti u okviru uskih parcela, i pružaju se, dakle, ka jugoistoku, evo, to je ona politika koja se spomeni malo pre, ako se ovakva zgrada pruža ka jugoistoku, kao slobodno stojeće, uskoj parceli, to znači da ona faktički blokira sunce, to je osvjetljenje postojećih suseda,
levo i desno, da ugrožava privatnost, jer gledate u porodično dvorište po 10-15 stanova stanova, to je bolje predviđeno na ovaj, predviđenoj parceli. Sa jedne strane, dakle, ovo naravno prati i devalorizacija susjednih zemljišta i objekata. Jer objekti porodičnog stanovanja koje sada gube komfort, gube i vrednost, često ostaju zarobljeni između dve ovakve napolitane i to više niko ne treba. Prilično su obezvređeni svojčani se. Naravno, ima i takvih primjera. Znači, hoću da kažem da ne treba striktno posmatrati ovu temu sa, u kontekstu ovih 2000 kvadrata i više gde se dozvoljava gradnja višeporodičnih zgrada, kao uvek po pravilu loša. Dakle, to je ono što svako ne želimo da kažemo. Dakle, ta regulativa da se na tim parcelama preko 2000 kvadrata omogući investitorima gradnje višeporodičnih zgrada, pa i više, sa neograničenim brojem stanova, to može da bude u redu. Ali samo pod uslovom da se ograniči, da se definiše planskim dokumentima i širina parcele, dakle ona mora biti veća od 16 metara, rekao, da se uz to ograniči i odstojanje od novo projektovanih objekata, tih više površnih, pa od do postojećih objekata susjeda. E, po tim uslovima jedino može da se dozvoli gradnja takvih objekata, dakle tako jedino može se napraviti kompromis i da ima smisla, barem kako mi kolege iz DAZ-a to tumačimo i predlažemo. I dakle, u tom slučaju i sam oblik parcele građevinske se kontroliše i tako dalje. Mi sad imamo veliki broj primjera da se na previše uskim parcelama na čak i on sad dodatno umanje planskom dokumentacijom nije više na 600 kvadrata, nego je umanje za 10%, dakle na 540, dolazi faktički sa velikom zaostišću koja se vede 60%, ne želim previše vidim i da zbunim se u obličkim parametrima nekim ko nije usto povezan sa strukom, ali trenutno su onako prilično nategnuti parametri urbanistički, ajde ako pojednostavljeno pokušam da kažem. Dakle, ovo je ono, ovo nas dovodi do tog jednog skopa koji se projektantski, obzirom na ove navedene uslove, odmah uzima kao formula za početak projekta. To je ono što vidimo svaki dan na izvedenim primjerima na terenu. Dakle, što se tiče skopa, što se tiče parking mesta sami, znamo da je planskim uslovima predviđeno da se za svaki stan obavezno predvideti jedan parking mesto. Što sada dodatno otvara drugi projektantski problem, odredili ste sklop. E sad, dakle, ne bavimo se još uvijek stanovima, ne bavimo se još uvijek arhitekturom, ne bavimo se funkcijom, ne. Sada je prvo potrebno rešiti parking mesto. I prvi zadatak arhitekta, dakle, nakon ovog sklopa je da reši parking prostor. Postoji jedna vezana još problematika, on indirektno zove, a to je da je, ukoliko ne reši ulici istravljene, parking mesta se po skoroj regulativi definišu kao nekretnine i moguće je da jedan vlasnik stana kupi dva parking mesta. Faktički oduzima se jedno parking mesto nekom tamo drugom stanaru koji možda nema, ali imaće auto, koji sada dolazi se iz nekih praktičnih diskrepanci funkcionalno. Šta bi još moglo da dakle, problem stropa, problem parkiranja. Poslednjih par godina, opet uveće se parkiranje, je pitanje i uvođenje gradske odluke za otkup parking mesta. To praktički predstavlja neku vrstu oprosta grehova. Dakle, ako niko na parceli ne možete da predvidite dovoljno broj parking mesta, onda se postoji mogućnost da se putem
gradske odluke na nekim parcelama, nekim zonama ta mesta otkupe, što opet po mišljenju društva arhitekata nije dobar primer i ima negativnu tendenciju da opet dodatno opterete saobraćaj, bezbednost, protivpožarnu službu i tako dalje. Dakle, ono što bi bio naš predlog je da jednostavno jedno parking mesto po stanu mora da se obezbedi. Tačno. Da li postoje uslovi ili ne, to bi možda bilo, onda trebao da sledi dobar savjet arhitekte, postoji investitor koji ima poverenje, veruje u dobar savjet svog arhitekte, pa neka se prethodno posavetuje da li na toj i toj parčeli šta je moguće, šta nije moguće sprovesti u odnosu na njegovu želju i plan investicije itd. Da stvari od početka budu pod kontrolom, a ne da odu negdje u pogrešnom pravcu. Sad, nadalje, prešli bi na neke, ako još dodatno sužimo sada temu stana na neke mikrolokacije, primere koje možda opet širu javnost, više zanimaju. To bi bilo da posmatramo mikrolokaciju stana, dolazimo do otvorenih prostora koji trenutno nisu definisani prema nijednim pravilnikom, jednom lokalnom regulativom. Otvoreni prostori stana, dakle pričamo o balkonima, lođama, terasama, jednostavno pravilnik samo dotiče, ali ih ne definiše, što smatramo da nije dobro. Pričat ćemo načinima na koje bi eventualno moglo da se utiče, da se to na republičkom nivou dopuni. Naprimer, ovo nije redak slučaj, dakle, da imate kako stare, ali posebno novo projektovane, nove izvedene zgrade sa terasama, to je lođama, balkonima od 1 metar kvadratni, koji gledaju na dnevnu sobu susedne stambene jedinice. Znači, problem privatnosti, pod jedan, pod dva, lođe su suviše male, jednostavno, na primjer, pristup invitiranih osoba apsolutno nije moguć. I na tim otvorim prostorima praktički ne može ništa da se obavlja, ne može najprije da se sedi. A ako pogledamo stranu regulativu, koja je počeši od Nizozemske, od Holandije, pa je to sad preuzeta i od Engleza i od Nemaca, to je nešto što je uočeno pre deseta godina, negde 2010. Mislim da su sve evropske i većina evropskih zemalja to primetili. Evo, jednostavno uvedeni su pravilnikom obavezni parametri za minimum od 5 kvadrata po lođi, sa minimum širinom dužinom od metara i to 150 cm, dakle da mogu 4 osobe normalno da sednu, da za manje 100, da obeduju, da može da se suše vrenje. To je najkvalitetniji prostor koji stan ima i tu se mora dati malo šire. Dakle, osim ovog malo pre pomenutog sporivačkog sklopa, još jedna stvar koja po defaultu, dakle po automatizmu se vidi danas u gotovo svakom stanu, ne svim, ali gotovo svakom je da umjesto nekadašnjeg čuvenog bevercog stana, različitog strukturiranja prostorija, funkcija, toga više nema. Dakle, jednostavno opet, usled smanjenih kvadratura, usled smanjenog komfora, pribegava se nečemu što se zove kombinovana zona. To je ono što vidite danas i što je vrlo često u ponudi, da se dnevni boravak, trpezarija i kuhinja 3 u 1 spakuju u jedan prostor, a za koji opet pravilnik ne propisuje minimum površine. Dakle, pravilnik daje i prepoznaje
dnevna soba minimum toliko, zare toliko, kuhinja toliko, ali ono što vidimo često u praksi, da je taj višenamenski kombinovani prostor, 3 u 1, nije definisan minimalno površine. Što onda opet, usle malih stanova, opet je zipovano na neku nekonformnu površinu. Dakle, to je opet nešto što bi posredstvom društva arhitekata, ne samo Zrenjanina, nego i Beograda i Novog Sada, moglo da se utiče na projekciju, to je dopunu izmenu pravilnika. Ja prilično odlično se pričam, ali publika, koliko ima bilo kako podpitanje, može slobodno da reaguje i da postavi do slobodno prekinuti, ako već do sad neko ima bilo kako komentar ili pitanje na dosadašnji deo izlaganja. Ja bi imala jako puno pitanja za to. Ajmo lagano. Mislim, ja sam iz neke prakse sasvim druge. Ono što je meni ovde zanimljivo, znači ja se potpuno slažem s vama, ali s druge strane sve ovo diktira naše čuho. Znači, to sad što vi pričate, to je sve super, ali praksa je skroz nešto drugo. Znači, prvo sam, meni se isto nije jasno zašto su terasa uopšte ušle u podrženu stanu. Jer da terase ne isto ušle u podrženu stanu, mi smo imali jedan veliki plus sad. Vi biste mogli da napravite na tu vrstu mjeru koja je sad 27 kvadrata, je li tako? Je li tako spravo nešto? Znači, mogli bi terasa da bude 3-4 kvadrata ili ne znam nikoliko. Da ne kažemo stanima koji imaju 70-80 kvadrata i koji su sazvati mnogo uzređeni, imaju terasa od 28-30, da ne kažem i 38 kvadrata. Recite mi samo kako će neko da plati tu terasu koja ima 38 kvadrata, stanje tebe. Super. Znači, sve se ja sad tu slađam, ja sad vas gledam iz drugog nekog aspekta, vi razumete to. Ali ovde je pitanje nekih drugih stvari, što se tiče tih parcela koje su 20 ari. Ja se tu isto slažem da treba da bude drugačije raspoređeno. Ali ja se sećam da je u urbanističkom planu onaj, znači prvo dozvoljeno više porodično tamo, na primjer, u Marka Orešković, pa na neke male parcele što su 80 kvadrata. Koliko tih vlasnika treba da se skupi da bi se napravila velika parcela da se sazvila nešto? Naravno da je problem, ja prvo ne bih dozvolila da moj komšija proda kuću i da na njih na zgrada ovdje gore. Mislim, sve se to slaže, samo je to nešto jako daleko od toga da bi se to moglo sad menjati. Ne? Mislim, mora se pokrenuti nešto. Došli Ivanović ulica je fantastično, fantastično. Ali došli smo do toga da je sad svaka druga treća kuća srušena. I sad imamo ostale svi između dve parcele. Šta ćemo s tim ljudima? Znači, to je ono što mi rekao. Upravo, to smo upravo smo znači, to potekli i Milica i ja. Dakle, šta sa njima? Sada je, to je sad pitanje. A to je trebalo ranije nešto, jer ta cela ta ulica je široka i velike parcele. A nisu sve, nemoj svako 20 ari, ima neko 12 ili 15. To je upravo ono što smo i pisali primetbe, jutro što je leto se bila izmena plana jugoistok. Mi smo tad podneli brojne primetbe, mislim ja to sad imam ovde, ne bih da vam čitam detaljno, a upravo je bila jedna od primetbi ta, da je to zona porodičnog stanovanja koja mora da se ograniči i da se ostavi kao zona porodičnog stanja ili da se kompletno prebaci u zonu mešovitog stanovanja. Ja imam investitore koji su sad sagradili kuću, još nije završena, treba da se usele za koji mesec. Ko njima može da garantuje da im sutra neće nići iz grada i da će im 20 ljudi gledati u dvorište i u njihovo bazen kako se šta se radi sa Đurim Jakšićem? To je nešto što smo mi pisali kao primetbu. Odgovor smo dobili da ta primetba ne može biti prihvaćena zato što izmena plana se ne odnosi na tu primetbu. Razumete, to je sad jedna formalnost koja je dovela do toga da se odbije. Mi ćemo sad to probati da provučemo na drugi način, kao ovaj, ne primetku na izmenu, nego naš zahtev da se plan menja. Ali to je jako velika i kompleksna oblast i jako je teško, mislim ja iskreno nemam nade da ćemo nešto jako veliko uspeti da uradimo, ali nešto mora da se krene u tom
ovaj pravcu, pa makar od nekih sitnica. Svaka mala pobeda je nama velika, da tako kažem. Mi smo doneli neke primedbe, smo naveli za visine objekta, za dugine subterena i ostalo koje jesu prihvaćene. I to znači da ipak ima šanse da se nešto promeni. Ali mislim da bi dosta trebalo da se uključi i šire građanstvo, da se krene malo i sa druge strane, da do sada su svi ćutali, niko nije imao primjer. Investitori su to prihvatali, kome je odgovaralo, znači tražili su pojedinačne izmene plana za pojedinačne parcele, dobijali i svako ko dobije ćuti su pomoći. Sada mi smo kao društvo arhitekata se prvi podigli i rekli nešto po tom pitanju. Smatramo da bi trebalo da se uključi građanstvo i to je taj neki vid, naš kolega sad nije tu, ali on zastupa tu ideju participativnog projektovanja, odnosno planiranja grada, kada trebalo da se rade ankete, da se građani pitaju šta žele, šta smatraju da su nedostaci, šta im smeta, šta nedostaje, šta treba popraviti. Znači, uključiti na taj način, prezentovati te planove, znači ne formalno objaviti u nekom listu Zrenjanina na 36. strani i održati to, staviti jedan ovako pano u neki ćošak u gradskoj kući, to je javna prezentacija, nego stvarno izaći pred građane sa tim nekim novim idejama i prezentovati i videti reakcije, znači grad pripada građanima. Moraju građani da učestvuju u svemu tome. Izvoli, hvala. Ne znam odakle krenem, zašto... Ne, čuje se moj glas. Čuje se. Dobro se čuje moj glas. Ali dobro se čuje moj glas. Ne znam odakle krenem, ovo strašno mi iritira. I prvo mi je drago što konačno društvo arhitekata Zrenja se probudio. Godinama ništa nisam čuo. Arhitekta tog grada. Ja razumem da oni moraju da slušaju. Lebac im zavisi od investitora i onda šta će, ne mogu šta da kažem. Urbanisti ili ne znaju da rade svoj posao ili ne mogu da ga rade, ako ne mogu da rade, onda ko radi poslovnosti njih. Ne zove se to džabe investitorski urbanizam. Kapital je tu glavni, oni su tu glavni, oni donose u suštinski uslov. Šta mi možemo dovoljiti do tog pitanja? Ja imam eto neko zadovoljstvo, što sam nešto u okviru institucije koja se zove zaštita prirodne kulture, uspeli da onemogućimo nekim investitorima bahaćenje. I u zaštićenim zonama neke stvari nisu dozvoljene. U pitanju spratnosti, u pitanju jedan od osnovnih uslova je da se mora poštovati nasleđenja istorijska matrica. To su objekti koji su vezani u izdu. Što je jedan od osnovnih uslova u centru grada. Tako da sve što se zidom sad grade u tim zaštićenim zonama, ipak se grade u našim uslovima, znači tu je zavod glavni, jer kaže urbanizam u nas traži uslove i mora da se to poštuje i tu se ipak poštuje ta neka visinska regulacija i ta neka blokovska izgradnja. Za ovo van zona, naravno, ne možemo da potičemo i tu onda vidimo nevjerovatne stvari da se dešavaju. A opet se pitam, ljudi koji kupuju te stanove, znači interesantan podatak je svega 25% je putem kredita. Znači, to je sve u kešu. 75% se kupe u kešu, koji ima taj novac. Ja razumijem da ovog što kupuje te stanove da bi izdavao pažnje briga kako će taj stan izgledati, da li funkcionalno nije. Ali taj koji kupuje za sebe stan, on potroši prosječan građan, potroši više vremena. Koji ti kako, uručavajući marke mobilnih telefona i televizora, ili koji će novi auto da kupi nego kupini stan. Će kući desetine hiljada evra, a ne promisli ili ne savjetuje se sa arhitektom. Ako ja razumijem da nije mogu da čitaju te ostali sve to, ali bar imaš neku stambenu kulturu, ali nema stambenu svesti, da ne govorim. Eto, to je ono što me prosto nervira. I normalno, grad suštine, građan. Dok god bude imao ko da kupuje takve stanove, ili će da takve stanove zide?
Kad podigne se nivo kulture stanovanja kod prosečnog Srbina, onda više neće prolaziti tako stari, jer niko neće kupiti. Ja ću kupiti stan koji gleda tuđe dvorište ili u lođu komšijsku. A to je nevjerovatno. Bolje ljudi, kupite se u starim zgradama, ne su kvalitetno zidane, vidite, ispoštovani su te nekadašnje uslovi. To je sledeće tema koju sam htjela da dotaknem, čija je u stvari odgovornost i ko je kriv. Znači, a pitanje je da li je stari koka ili jaje. Kad smo pričali o onoj privatnosti, onda se spomenuli o anketu da bi bilo dobro da se građanstvo u nekim zemljama u Evropi postoji jedna praksa da se na mesto kolektivnog stanovanja u toj oblasti gde je pretežno znači pojedinačno stanovanje, znači same kuće, da se pobodu štapovi. Znači oni stoje određeni vremenski period koji je zakonski propisan. Za to vreme svi koji su u toj oblasti mogu da podnesu žalbe, primedbe i ostalo na sve što im smeta. Prvenstveno se misli baš na to da se, znači, da su zaklonjeni od sunca, da im smeta visina, da će biti njihova privatnost. Ne znam koliko je u Zrenjaninu ili uopšte u Srbiji anketa donela nekog dobra. Ko su ljudi koji se anketiraju? Slučajni uzorak, bilo šta. Ali opet mislim da smo mi više neki narod koji reaguje onog momenta kad mu nešto smeta. Znači, kad njemu lično smeta, ne kad komšiji smeta, ne, kad meni lično. Tako da mislim da ta praksa možda bi mogla da se ukrade. Ja ne znam na koji način bi ona mogla da se implementira ovde kod nas. Ali smatram da je jako dobra, jer ako jednom federeru može da se ne odobri objekat ili da se sruši, zašto ne može nekog paji ili šaji u Zrenjaninu? Tako nešto. Da, pa ne znam sad da bi to moglo baš tako da se provede ovde, ali u svakom slučaju u najmanju ruku bi mogli susedi da se obaveste o nekim dešavanjima šta se planira. Mi imamo situaciju recimo da imate objekat koji je u izgradnji, koji dobio građevinsku dozvolu i na susednoj parceli objekat koji je u fazi projektovanja. I taj koji je dobio građevinsku dozvolu se nigde ne vidi. On postaje vidljiv u katastru tek kad dobije upotrebnu dozvolu. Znači kreće gradnja i ne može da se meri udaljenost. Vi nemate pojma šta se dešava u nas u susednoj parceli. I sad planirate izgradnju objekta koji je visine 12-16 metara, a komšija od vas isto planira izgradnju objekta koji je 12-16 metara. Imate uslov od urbanizma da ste udaljeni 60 cm od granice parcele. Jedan i drugi. Vi radite uporedo i šta se onda dešava? Možete dobiti građevinsku dozvolu i jedan i drugi. Jer razumijete, u katastru se ne vidite. Ali da se vi međusobno, vi arhitekt međusobno, primjer, evo sad kad pričamo o tome. Ja sam poslala onaj projekat iz Toša Jovanović, da ste videli, vi ste mogli da vidite kako gde stoji, kako je predviđen ovaj objekat. Zar vi međusobno ne možete to da dobijete informaciju? A znate da je ta parcela prodata ili da je ta parcela, razumiš, nekom? Može ili ne mora. Može da se desi da to je jednostavno, ne desi se, ne vidimo se, ne pričamo o tome, mislim, razumete? Ne mogu ja kad krenu u projektovanje da pozovem sve kolege da pitam da li rade nešto u kolini ili... Nisam to mislila, znaš, zna se na primjer kad je to sad uveliko znaš, pogotovo kod ovih investitora, zna se šta je problem. Mislim, redko kada se baš ne zna da je ona cela prodata ili ona tamo. Znači, na to sam mislila. Zar vi onda međusobno ne možete da komunicirate i kažete da vidite kako je taj dobio građevinsku dozvolu i kako će biti taj objekat postavljen? Ne bi bilo lakše da se već u katastru, kad se dobio građevinsku dozvolu, da se već to na neki način obeleži i da ja kad krenem za projekte, uđem u katastru, vidim okolne parcele i da vidim. Mislim, to bi znači dobro.
Razumeš o čemu se priča? Slučaj, da, to je jedan slučaj, to je, na primjer, eto, praksa, baš što ti govoriš. Uvijek je projektant se raspitivao, je ne čuo da se radi nešto. I odmakio je svoj objekat. E, u tom slučaju imao raznog investitora. I rekao je, naravno da hoću da imam da, da se uvedem. Ali, u tom slučaju može da jedino zavisi od investitora. Mogu investitor da kaže da je neki drugi i da kaže baš mi briga, hoću više kvadrata da. I meni zakon dozvoljava da stavim da. Razumem, da, da. Znači, sistem, odnosno svi žrtve sistema, nekad ne spominjem politiku. Da. I prethodna politika je koristila isti sistem i ova i sledeći će ako nešto ne preduzme. Znači, sad je prijatelj se otišao sa troje decom u Nemačku. Traže su stan da žive u tom stanu, dobili su posao napred sve. Nisu mogli da nađu stan jer stanodavci ne smeju da izdaju petočlanoj porodici stan ispod toliko i toliko kvadrata. A, da. Jer će krivično odgovarat, bit će kažnjeni neko izdaju taj stan. Znači sistem. Ovde porodica sa četvoročlana porodica sa članom iz prethodne generacije, prevod u babom ili dedu, možete živi u 45 kvadrata. Kom sistem dozvolja? Ali to onda dolazimo... Nemamo socijalno stanje. Da, da, sad dolazimo do... I to za parking, evo, ja, da se nadovežem, za Milicu, da se nadovežem, koliko god je čudno zvuči, nemamo vremena da razgovaramo o temu. Da, nije do projektanta da određuje jedno parking mesto na jednoj parceli. Ne. Kad grad odredi blok za više porodično stanovanje, za zgrade, za nevode, kaže, e, ove četiri parcele grad kupuje i gradi garaže na sprat, parkinge i ostalo. Ali to je razrađivo jako da ta teza postoji, planujemo isto krećemo, kroz analizu su došli do zaključka da nema dovoljno parkinga i da bi trebalo obezbediti javnu garažu, ako može privatno, sad ne mogu da interpretiram tačno, ali nigde nije definisano gde. Znači, to su sve privatne parcele. Oni moraju, znači, ne mogu da reše problem time što su zaključili da on postoji. Oni moraju da ponude rešenje. U tome stvar. I samo nisam Bojanu odgovorila, znači to je pitanje ko je kriv za ovu situaciju. Znači da li su urbanisti, odnosno arhitekti koji postavljaju neka pravila ili investitori koji se gledaju kroz ekonomsku stranu i izbacuju sve moguće pomoćne prostorije, vešernice, ostave i ostalo, kuhinje, te zalijedne, samo se smeštaju u neke minijaturne prostore, često se to kroz projekte smanjuje, ucrštava se manje namešta, da to je izgledano kompanije, ili investitori koji je život u zonu. Investitori su po meni tu možda čak najmanje krivi, jer oni su nestručni, jednostavno. Jako puno ljudi ne može da vizualizuje prostor. Znači, ono što se nudi investitorima su podimenzionalni crteži, gde je to malo onako lepo zafarbano, i oni jednostavno vide neke namešte, vide sebe kako će sesti za taj sto, a ne obraćaju pažnju na stranu sveta, na osunčanost. Ja sam sad imala prilike skoro da jednom prijatelju analiziram jedan stan koji je planirao da kupi. Znači, stan je dug 12 metara sa jednim prozorom. I on gleda, jednostavno ne može čovjek da shvati to. Tako da, neka preporuka je da uvek mogu da pozovu ljudi, da pitaju, da vjerovatno imaju nekog prijatelja, poznanika koji je arhitekta, prijatelja od prijatelja, tako da mogu i nas na kraju grada da pozovu, uvek ću mi izaći u susret. Mene bar jednom nedeljno pozove neko da pita za tako neki savjet i to je nešto najmanje što možemo da uradimo u ovom trenutku kao predstavnici društva arhitekta. Tako da, dok se sve kompletno ne promeni, što ti kažeš Bojane, dok se ne podigne kultura stanovanja, kultura življenja uopšte u Srbiji, neće se to promeniti.
Ono što mi možemo je sa naše strane, kažem, da buramo i da forsiramo te neke stvari, da bar probamo da izbjegnemo neke zamke. Žalosno je to što se to dešava sve u Novom Sadu i Beogradu, svi vidimo kakvi su tamo problemi nastali, mi dalje idemo tim putem. Znači, nema niko da kaže, ovo nije dobro, ovo se dešavalo tamo, hajde da probamo nešto da izmenimo. Ne postoji ta volja. Jednostavno, ti planovi se prepisuju, to se nekako stihijski ide kroz to i zato smo mi sad htjeli da malo poguramo, ajde da kažem da damo ono neki pozitivan impuls da se tako nešto desi. Hoće da se razmišlja u tom pravcu. Vama komisija za planove čini koliko 9 ili 12 članova, jedan arhitekt. Znači ima i električara, i građevinskih inženjera, i prostornih planera, ali jedan arhitekt. I arhitektura i urbanizam su jako povezani. Znači, kao što je Nikola Dobrović rekao, znači, arhitekta može biti urbanista, ali urbanista ne može biti samo arhitekt. Tako da jako su povezane te dve struke i kao što arhitekta mora voditi računa o osunčenosti, o stranama sveta, o svim komunalnim opremljenostima, o strukturama kroz ceo grad, tako i urbanista mora znati šta se dešava ovdje. Tako da kompletno mora da se zajedničkim snagama pogura, a mi smatramo da bi trebali i građani da se uključuju u to i da dodatno onako daju još jednom. Moju situaciju jer je Zavod za zaštitu spomenika, moja kuća je pod zaštitom, izdao dozvolu komšini da ruši zgradu kompletno, čime ugrožava moj objekat, ali navodno on je dužan da popravi, prvo mi napravi zemljotres, što nije, ko može da mi garantuje to, da se neće desiti, a posle će da popravi. Ugrožena sam svakako onako kako, šta god ste rekli do sada, sve se slažem i sve treba kako da bude. Ja se trudim i ja volim ovaj grad, ja kritikujem ovaj grad zato što ga volim i što volim, što bih htjela da bude lepši i da svako ko dođe, da stvarno vidi da je lep grad, a ne samo glavnu ulicu ili neki objekat koji od kako stoji i da ga po tome proceni. Ali, kažu, sve je po zakonu. I po zakonu sve može. A upravo to je poenta, zato mi hoćemo da menjamo zakon. E, to je. Gde su tu kazne? Gde se tu pita pojedinac? Znate šta? Važno je, kažu, tamo na onom gde u nekim zemljama funkcioniše, sa sobom možeš da radiš šta hoćeš, pod uslovom da drugog ne ugroziš. A ovde izgleda to obrnuto. Zvijete, koliko mi se poznamo, ali da nije slučajno zona zaštićena, tu bi snimali 2+3, sigurno. I onda i osunčanost, i privatnost, i sve bi bilo ugroženo. To može znači. I preprosti, i sve to da mi ugrozi. Znači, zavod. Ima sam jednu zanimljivu, znam da kažem. To se dešava u zonima koji su najviše, i u drugim delovima grada, ali ona je nekako napora izraženija, mi smo se fokusirali na nju. Znači, nije okej mešati porodične i više porodične stanovanje. Ako se dozvoljava više porodično stanovanje, moraju da se donesu nova pravila igre, šta tako kažem u prostim rečima, da se o svemu tome radi, da se formira neki nova vrsta stanovanja. Razumete, da što ne bi Zrenjanin bio i nekada i nosio naziv Mala Barcelona. Tamo su blokovi kompletno uređeni sa unutrašnjim dvorištima. Razumete, ne može se posmatrati cijela priča kroz jednu parcelu. To se sada radi. Znači, neko ima, tamo su uglavnom velike parcele, a iako ih nema, ljudi kupuju više manjih, utapaju, jednostavno stvore sebi uslove i naprave sebi mikroambijent i tu bivstvo. Ali ne sve tome se mora stati na put. To je ono protiv čega mi u stvari želimo da se borimo.
Ima još neko? Da li društvo arhitekata ima neki predlog rešenja tih malih parcela koje su sada u problemu između tih velikih zgrada i to? Da li postoji s vaše strane neki predlog koji bi možda bio alternativa sada u ovoj situaciji? Pa mislim da neka postojeća stanja jednostavno nema. Ono što je izgrađeno je izgrađeno. Ti ljudi su dobili dozvolu, uložili smo novac, to je tako kako je. Ono što možemo da uradimo je da se to spreči dalje i dalje. Ili da se napravi neka nova formulacija, razumete, koja će da sve to uklo. Evo Igor ima rešenje. Znači, ostane jedna parcela. Grad kupi parcelu i zasadi park. Park nema cenu. To je to rešenje, ali ono? A ništa više, samo park igrališta. To je upravo ono što su na, znači, rekao to kao problem i naložio da se reši to formiranjem garaže, ali ne znam kako da reši. Znači, mora da se otkupe te parcele, da sad na koji način moramo uključiti neko pravo. Ja sam sad se naložio na ovu priču, imamo veliki problem u Zrenjaninu, ne samo u Zrenjaninu, u cijeloj Srbiji. A situacija je sledeća, investitor rade, prave zgrade i na svoj parceli ne poštuju u Zrenjaninu, na primjer 20% zelene površine. Kako to da se reši? Kako da se investitor natera da ispoštuje tih 20%, jer to je vrlo bitno za kvalitet stanovanja tih ljudi koji žive u tom stanovanju. Jer očigledno ovde nema nikakve zelene površine na tim parcelama. Da, je to to? Da. Odgovor je vrlo jednostavno, dakle i investitori i arhitekte na papiru poštuju tih 20%. Problem nastaje u realizaciji. Ali mislim kako poštuju, vidiš od prekida? Kada nema prostora na toj parceli za tih 20%. To je pokriveno parkim mestima. To je pokriveno s obećanjem. U projektu? Kažem, na papiru, u projektu je predviđeno, ali u realizaciji nastaje problem. I prilikom pribavljanja upotrebne dozvole, kada komisija za prijem izađe na teren, to ne registruje. To ne registruje. To je, činimo se da 20% zelene površine nije ispoštovano na terenu. Ali od strane arhitekata u projektu sigurno jeste, jer ne bi mogao da prođe ni javnu prezentaciju u urbanistički projekt, ne bi prošao, razumete? A hoćeš da kažeš znači da to nije registar, u stvari neko neće da registruje, da? Sistemski problem. Sistemski problem, kao i svi ovi prethodni problemi na koje ste vi ukazivali. Da ne bi sad pomeću, znači, zajednički imeniti svih ovih pojedinačnih problema koje ste vi iznali večeras, tačno tako je, i odgovor i zaključak na svaki od ovih problema je sistemski. Dakle, jedini način da se reši taj koji je ostao između dva velika, ovih 20%, otvoreni prostori, 2000 kvadrata, odgovor je da je istina. Dakle, da jedini način je da se propišu pravila igre, da se propišu jasna i nedvosmislena pravila igre koja nisu podložna različitom tumačenju, dakle manipulaciji i zloupotrebi, a putem planske dokumentacije, putem standarda i putem pravilnika. Za sve ova pitanja, da se tačno definišu pravila igre kako prema projektantima, tako i prema investitorima. I da to je jedini odgovor, dakle institucionalno, standardizacijom, pravilnicima. Ovako je podložno Igor, ovo parking mesto jeste, ali pitanje je gde ih staviti? Javna garaža, gde, u jezgro ili negde na periferiju Zrenjanina? Evo kad pričamo o konkretnim primjerima, ako je to rešenje, da pravimo parking mesta gde je tendencija 21. veka da se automobili više ne vidi. Dakle, u nekom tamo modernom svetu, kuće, zgrade, naselja, grada se na način da se automobili ne vidi, skrivaju se, jer se smatraju za krš pojom. Pitanje je gde? Dakle, ako to ne može u centru grada, verovatno da ne može u jezik da se pravi velika javna garaža, da li je onda odgovor, ne znam da ćemo doći večeras, jel, mislim, ozbiljna je stručna tema, ono večeras je da ne primu elaborator. Ali šta bi onda konkretno u Zrenjaninu bilo rešenje? Da se stavi negde malo da se izvuče na periferiju? Javna garaža, to je stvar. Da, ali
Koji je, evo sad, koji je, dakle, da mi znamo ili da sad uključimo i saobraćajce pa da razbijemo razgovor na tu temu. Ja prvi nisam siguran da li je to. Sad sam se dotakao nazvao za tebe. Podržavam kolegu koji je govorio pre mene, reč je o Zrenjaninu. Bojan Braković, 50 godina se bavim ovim poslom u gradu. Stigao sam do 80 godina života. Svašta sam preživeo, video i znam. Međutim, vidim i ovdje u diskusiji, dobro, shvatam ja gde sam, arhitekte, stanovi. Jako je bitno da li je penđer okrenut za istok ili zapad, da će biti parking mesto. Niko ne pominje jednom rečju Zrenjanin. To je čini 30% ovoga grada. To je bitna struktura koju mi nećemo prihvatiti, taj izraz postoji. Infrastruktura, bitna struktura ne postoji. Radim od nje šta hoćemo. U našim ulicama, ne odnosi se na vas, pa više to petem urbaniste svi ovdje. U našim tim glavnim ulicama, magistralnim ulicama, zelenio sad ostaje po kartu. Ako je ostala baba i deda i nisu uspeli da prodaje kuću nekom biznismenu koji čim je otvorio dućan, odmah je posekao tri drveta. Tako da imamo sad neke krenzove drvorede sa po kojim drvetom, ostalo je uglavnom muka Božija. Pozdravljam baš onaj prvi napis, ono i vaše izlaganje u Zrenjaninu, kada ste blizu Zrenjanina, kada ste krenuli sa tom inicijativom da je ovo skroz jedan pogrešan put na koji se sada ovo gradi. Di postigne, a o Zrenjaninu kaže nikad ni jedne reči. I zaboravljamo da uzimamo plac koji je bio zelen, imao je nešto hortikulture i imao nešto utilitarno zelenje. Sad mi to sve lepo porušimo i spustimo na gabarit zgradu i tamo od babi i dede i male kuće sad nastavimo 60, 70 ili 100 ljudi sa parkim mestima koja nemamo. Tako da je, a ono lepo vreme kada se ne ipak nešto opet i te urbanisti, a ne bi, se znalo da na svaki stan je išlo 25 metara zelene površine. Sada ovi što to rade, pazite sad izraz, ovi što to rade, znamo ko smo i šta smo, napravili zgradu, obezbedili parking mesta i onda, da ajde budemo malo, što se radi, ostavi 100 metara kvadratni, na kome osadi tri karakušljive tuje, globarske tuje, sa malo tamo neke travise i kaže, jedima zeleni površina, molim, jedima, kaži ima, pa ne ima, nemojte nas varati. Od ovog grada koji smo stalno kukali, otkad znam za sebe, nema zelenja. Nema uređenog zelenjena, zelenjena ima. Mi su mi koji govorili o lepe bačici, kaj su dolazili na vodini turanj da pevaju negdje u gradu, neko se popnu vodini turanj, koji su najzeleniji grad. I šteta je što mi sad nemamo, čak i ovdje, kao evo, mi nismo pomenuli, da kolega koga ne znam u svojoj oblasti nije pomenuo ovu temu, mi bi možda prošli nezapašeno da treba da postoji Ta oblast. Vi sa vašim teško stečenim diplomama, sa ovim licencama, vi potvrđujete nečiju priču, a mi se sad ovdje vrtimo u krug i pričamo da li je penđer okrenut tamo, da li je kuća pametna.
pametna kuća, iz pametne kuće izađeš na stokar gde nema jedne klupe i ne može jedna mati da izađe sa detetom na 7-5 minuta ili penzioner ovako, mato kao ja, nema di da se sede. Jeste, nekada kaže da kuća u kome je sve funkcioniš. To je, znači kad rešimo ovaj problem u kulturi stanovanja, rešit ćemo i to pitanje. Ubijate se kuće i radnici, pa lepo stvarno, ali kada su delo je sasvim suludo, tamo negde u baštama, okolo Svinjaca i Voćeha, postavljena zgrada, to nije baš problem. To je veliki problem, mi smo se sad fokusirali na manje jedinice, na stanove i na parcele. Veliki problem je, ja sam pomenula i na početku, što se nakon dobijanja upotrebne dozvole i to malo zelenih površina uglavnom poplača, kišna kanalizacija nam ne funkcioniše uopšte, vi imate situacije po celom gradu da grad pliva posle svake veće kiše. To je sasvim suvišno, koliko je u tome pričati. Slučajno sam 30 godine radio što u urbanizmu, što u direkciji proređenja grada. Tako da mi je problematika poznata. To ćemo jednu debatu ćemo organizovati samo na temu zelenila, a sad ćemo da se vratimo na stanovu. O zeleniju nikad nećemo. Hoćemo, verujem. Evo, vraćamo. Koji ima još neko pitanje? Evo ću. Da, Đura je pitao. Evo, Đura je se prijavio. Ajmo samo redom, ali moram malo odmah računati vreme. Dakle, samo kratko jasno pitanje šta je da svako iznese i da pokušamo... Oko parking prostora. Srušeno je igralište u jednom mesnoj zajednici kod nas ovde u gradu. Mislim da takav primjer u svijetu ne postoji. Srušeno je igralište u početku aprila uoči izbora. Da bi građani pomislili, evo gradimo mi igralište. Koleginica o tom znam, pouzdano pisala, pisao sam ja, bilo sam to bitno. Ja sam išao tim tragom, a jako je vezano za garažu, evo zašto. Mi pokušavamo da nađemo odgovor ko je srušio igralište i zašto je srušio igralište. Pa mi onda kažu, mi ćemo tu da gradimo drugo igralište, ali nemamo dozvolu. Pa kako je ono prepoznalo i izrađeno, nije imala dozvolu. Pa kako ste imali dozvolu da rušite, jer za rušenje, vi to arhitekti znate, treba neka dozvolu. I sad... Šta je pitanje? Nema na svim, reći ću vam na kraju. Jer vi ste načali to, zato sam me to ponukao da govorimo o toj temi. Oni su nas upućivali na kraju u mjesto zajednicu, pa smo tamo novinari dosađivali, pa je onda su rekli da se ta mjesta zajednica kreći, jer nema odgovora. Ona se kreći i stavili su neku kantu i onaj valjak za krećenje i tako. A priča ide do toga da će tu biti nekakva garaža javna. Da li vi znate da će to biti javna garaža? Nemamo niko informacije o tome. Da. Pravo kažemo, mislim, i tema večerašnje tribine je stan i stanovanje, dakle... Nemojte, molim vas, ako to ne odnose na stanovanje. Pa, pitanje je garaža, nismo za to mirno... Pitanje je dečeg pitanja. Vi se sad plašite, pravo kažem, napravo. Ali, pa ja... Pitanje je komfora stanovanja i kulture stanovanja. Jeste, to je upravo onako tema. Ako ne ima... Znači uništavaju se svi okolni sadržaj, da bi se povećala kvadratura, da bi se izradilo što više, da bi se prodalo što više, jer ekonomija je na prvom mestu. I mi gubimo sve kvalitetne sadržaje koje imamo. Znači Zrenjanin, ja sam napomenula nekoliko puta, Zrenjanin je lep grad, ima jako lepu strukturu. Znači to je grad porodičnog stanovanja, a to se sad urušava. Mi želimo da stanemo tome na kraj i da gradu napredimo. Što više rađe? Ovo sve što ste večeras pričali, moram se izvinim, ali baš da zvodnjava. Znači, ili suzite temu na samo stanje stanovanje, batalite se garaža, batalite se zelenih površina. Jeste, to jeste sve stanovanje. Ali ljudi, mi ovde govorimo o kvalitetu stanovanja. Mi isti, ja sam nekad, kao i vi sada, potpisivao neke projekte. Molio investitora da ne radi to, ali zbog plate sam pristajao na to. Vi kažete, vi u projektu uvedete određenu procentualni odnos između stanovanja i zelenih površina,
ali investitor uradi to sasvim drugačije, a vi ne dignete glas zbog toga, jer ste za taj posao dobili pare i očekujete sledeći put da ćete od toga investitora dobiti pare. Ne mislim na vas lično, nego na projektanta. Ja sam od toga izašao iz visokog radnje, bavio se samo inferijerima, jer mislim da je tu lični odnos između arhitekte i investitora. Onaj ko daje potpis, onaj ko potpisuje da je nešto u redu, je najviše odgovoran. Znači, kad počnemo da teramo ljude koji obave tehnički prijem zgrade, koji nije u saglasnosti sa onim što je doneto, kad neko bude završio u zatvoru zbog toga, onda ćemo imati kvalitetno stanovanje. Ja nešto dobro. E, upravo to. Sve ste rekli. Znači, ovo sve što vi sada govorite je u Novom Sadu bilo pre 15 godina. U Beogradu pre 20 godina. I ništa mi je da ovo pomalo nešto nešto. Ja sam gradio u Mišljenju Miljeviće, ja sam gradio u Kisačkoj, ne znam već kojim ulicama, odvali isto ovo što se dešava sada. I mi dalje šutimo. Jeste, ali to da. Postoje prosto mehanizmi koji se koriste da se to da se dođe do toga. Razumete, znači tačno se zna kad treba građevinska inspekcija da izađe. Osnovne prijave, dolazi na konstrukciju, zna se tačno kad se šta radi i šta se radi posle građevinske inspekcije. Ostaje gomila stvari skrivenih koje se ne vide, koje nadzor potpisuje i koje ne mogu da se vide i vide se tek nakon početka korištenja. Zašto nadzor potpisuje? To meni je... E pa ne, to vam je ona čuvena priča sad i o energetskoj efikasnosti koja je sad skoro bilo. Bravo, za stan, za park, za mito. Kada bude izrešena zbog tog jednog mita, da će znati. Pa to... Ne možemo mi sad reći. Može. Igore, odmah posle jednog, pošto je... Ja se slažem, ali malo smo razvodnili. Tema nam je bila, mi smo se odlučili za ovu temu prvenstveno zbog tako Beogradske internacionalne arhitekture koja je trebala predstavi Beogradski stan, tako i da predstavi Beogradsku školu stanovanja. Pa nam je to bila tema, tako? I zbog toga smo se odlučili za temu da danas pričamo o stanju i stanovanju. Na taj način bi prezentovali, na pravilan način, jer tako možda da je tu izložba, možda bi nas ona asocirala, da na pravilan način predstavimo šta je u stvari stan i šta podrazumeva stan i šta je bio stan nekada sa jednom izuzetnom školom stanovanja koja je nastala na tlu Evrope, a to je jugoslovenska škola, tako, sa načelom Mihajlom Čankom, sa vrhunskim arhitektima koji su to stvarali, koji su stvarivali te projekte, tako, kroz celu istoriju jugoslovenske arhitekture, što smo mi nasledili i naučili od toga, a nije prezentovano samo u Beogradu ili, ne znam, velikim gradovima, toga imaju Zrenjanin. To je kultura stanovanja koja je postojala, tako? Znači, nije da je mi nikad nismo imali, nego se ona prosto nestala. Poslednjih 30 godina, kada se radi sve i svašta, što je bila posledica raspada države, pre svih onih problema koji su nastajali. Svi ti stanovi nisu rađeni bez, kada je građena iz te škole stanovanja, nastali su pravilnici. Ti pravilnici su primenjivani od dadoša. Niko nije mogao da radi mimo pravilnika i tako je nastala i uopšte cela jedna ozbiljna struktura stanovanja koja postoji i u Zrenjaninu. Bagljaš, Brigadira Ristića, 4. juli, ajde Ruža Šuma, to su starije zgrade, T3, to su sve ozbiljne stanovanja. Šta? E, posle toga, nažalost, sam htela da kažem, ne da bi od toga se pravila priču, nego hoću da kažem 90-ih ti pravilnici nestaju, jer tako, niko ih ne primenjuje. Novi pravilnici imaju elemente tih starih koji su na njima i nastali, ali ne primenjujemo sve to. Znači, postoji tačna kvadratura garsonjera na 30 kvadrata, postoji dubina objekta koja postoji, jer tako. Znači, u projektovanju se to ne primenjuje, to je sve tako.
znači 30 godina poslije, mi nismo bez kulture stanovanja, ne možemo pričamo da se, treba samo se vratiti nešto što je nekad bilo, postala je Ruža Šuman, izgrađena 17%, 20%. Mislim, znam definitivno da je Ruža Šuman 20% maksimalno izgrađena. E, ali da se vratim na urbanizam, znači mi sve imamo elemente. Mislim, sad ne da bi ja branila urbaniste, mi smo sve kroz poslednji, predposlednji generalni plan, sve ovo definisali, prosječnu kvadraturu stanovanja i da ne može da bude i tačno se zna koliko stanova i to je prosto nestajalo. Jedno po jedno pravilo je nestajalo svaki put, svaki put. U odbranu tih pravila ne da nismo stali mi kao društvo arhitekata, nego prosto javnost ne reaguje. I bilo je prezentacije. I nije niko reaguje. I onda je to idealno za vlast. Ona, zato što može da se javno vidite, to je idealno. Zato što prosto građani ne reaguju. Ako se pitamo ko je kriv, krivi smo mi i lično smo ćutali. Eto, samo to je. Bravo. Ajde ovako, dakle, prvo slažem se sa kolegom i da trebalo da se držimo usko teme koja je čas postavljena, to je stanje stanovanja, bez previše utovu širinu. I ono dalje, to je tačno, Beogradska škola, sve što smo imali 60-70 do 90-ih je pripadalo jednom društvenom uređenju. Koje je stajalo iza tih pravilnika i tako da. Sve to, sve te blokove koje spominje Željka pozdravljuje, iza njih je stajala država. Toga više nema. Dakle, mi ovog večera se tema stan u novim uslovima. To znači da je država izmenila strategije. Dakle, to, da li je neko trebao ovo i nije digao glas, znači, to je nešto što je donelo vreme, što je donelo vreme. Koliko su ovih novih okolnosti, mi sada pričamo o samim stanovima. Dakle, ja se tu sad ovom, dakle, to je nešto što ja mislim da ne može da se, da može da se... Da, živim samo daši. Dakle, ne može da se zvoli sam. Dakle, mi na to ne možemo, nažalost, da se vratimo. Na taj kvalitet koji smo imali, ne možemo da se vratimo. Mi sada, mi smo sada, ja vraćam se na ovaj dijed vre malo pre, to je bilo konkretno dok su držali temu stana u fokusu. Dakle, pre 10-15 godina zemlje zapadne Evrope prepoznaju problem i kažu ko grade stanove, grade ih samo kontraktori, izvođači, od nas su to investitori, tako? I prepoznaju mas proizvodnju stanova od 40 kvadrata. Znači, nije pravnicima, odnosno nije definisana učešće u procesima struktura stanova u jednom odnosu. Dakle, mas proizvodnja stanova 45 kvadrata zato što su tržišno pogodni. Kontra efekat socijalnog aspekta imate enormni procenat raspada brakova, negativno dobite, sve ono što prati neku formu sve neuslovnosti stambenih jedinica. I od 2010. ove zemlje koje sam nabrojao kreće da donose nove pravilnike gde se propisuje da u svakoj zgradi 40% su dvosobni, 40% ne znam, jedni prostorni, 10% personjere, 10-20% prostorni i tako dalje. Dakle, vraća se, ajde, porodica se ponovo vraća u fokus i u neke normalne stambene uslove kako funkcionalni su u svakom smislu se definiše zdravo ovo stanovanje koje ti pričaš, što koje smo i mi nekad možda imali prvi, a sada jedva da uspevamo da nekako od bilo kakav komfor i održimo na ovaj projekt. Htela sam još jednu stvar, to što ti rekao, menja se socijalna u blokovima, ako pričamo o tom belom svetu, svakom slučaju vodi se računa od toga da ne dođe do globalizacije, znači stvaranja samo jedne strukture stanovanja gde će samo živjeti bogati ili samo siromašni, jer se ispostavilo da i to može da stvori problem, tako da postoje određeni broj, određeni procenat stanova za socijalno ugroženo, u stvari više socijalno stanovanje nego što socijalno ugroženo lice. I taj jedan blok može tako se recimo 30% jednih, 20% drugih da funkcioniše.
sigurno da to bogati koriste, da bi ovi prosto siromašni radili kod njih, ali u svakom slučaju postoje sigurno benefiti za njih, ne znam tačno kako to se zove, neka gentrifikacija ili tako. Znači, to je jasno, mi takve situacije nemamo, sem u pojedinačnim mestima gde bi se tako izdvojilo neko stanovanje. Ali mene zanima sad šta vi mislite, recimo, to bi mene bilo pitanje, da li se i porodica promenila, pa je to razlog zato što se promenilo stan i stanovanje, ili je još uvek porodica ona ista koja je bila kada smo imali ovu kulturu stanovanja, koju smo imali ranije, ili je danas porodica nešto drugačije, pa domaćica voli da kuva u okviru... biblioteka. Da, a ne toliko da bude izdvojena da bi miris ne bi. Prosto me zanima da li mislite da se i stan promenio u smislu toga zato što se promenila struktura i porodica i način na koji se živi, ili je to posledica samo investitora koji to prave jednu kutiju tog cilja. Promenila se novo, kad naš novo doba donosi nove uslove, karakteristike, pa i tradicionalno, dakle, ako pričamo o tradicionalnoj porodici, pa koliko se danas kuva u ovim kuhinjama? Dakle, evo u ovim kopijama, na prostorije koje spominjemo, koliko porodice danas kuva, to tako je jedan zlik ovim primjerom. Dakle, svakako da se promenila porodice kako u tehnološkom sroku, svi su, ne znam, evo ovde imamo možda i sociologa u publici, pa ovdje da dopunu. Danas i koliko se rezervi, gde je to, gde je sad to se preslikava na rešenje jednog savremenog stana. Mislim da je ovo što smo spomenuli, gde smo mi sa projektovan danas, je to ono što se vidi na tržištu. Mislim da ni približno ne nadi onaj kvalitet koje ti radi Šerka i koje smo svi mi ovako intimno projektantski skloni, ali to je jednostavno nešto što mi ne možemo da provučemo kroz realizaciju više. Ili barem u jako retkim slučajevima kada, ja ne znam da li je to 5-10% što se svodi na volju i razumevanje investitora da tako nešto podrži. Ja mislim da je najviše uticala socijalna struktura, jer ljudi jednostavno sa ovim primanjima mogu da kupe stan do 50 kvadrata. E sad što ih kaže, tu treba da se smeste i baba i deda, i voljeli bi oni da imaju svi velike stanove sa svim kompletnim propisima kako su nekada bili, ali jednostavno ljudi to ne mogu. Da je to najveće što otroži. Jer investitorima, nisu tu krivi investitori, investitor prodaje kvadrat, on ne prodaje stan po komadu pa da mora da ima više, on prodaje kvadrat. On će lakše prodati mali stan nego da napravi puno velikih stanova na koje mora da čeka, jer malo je investitor kupaca za te stanove. Zato se investitor i odlučuje za mali stanove. Tako da ja mislim da je socijalna struktura stanovništva najbitnija. Prostite, ali postoji, bar i u ovom sadu postoji mehanizam da se takav način prodaje stanova ograniča. U vreme dok sam radio u Novom Sadu, to je to neke 2005. godine, svaka stambena zgrada je morala da ima, pardon, ne morala, bila je ograničena time da ima maksimalno 50% stambene površine u garsonijima, koje su bile striktno ograničene na 27 ili 28 kvadrata i investitor je to jako pazio, jer svaki manji kvadrat je njemu bila kazna za neprimljeni objekt. Sve preko toga, znači preko tih 50%, to jest drugih 50% stanova, je mogao da organizuje kako je hteo. I uvek je on taj koji je hteo manje stanove, naravno ja sam pravio trosobne i trojiposobne stanove, pardon, crtao. Rašto je to bilo odmah precrtano i vraćano nazad, da bi se pravile manje stanbene jedinice. Ali je bio neki propis da se 50% stanova može prodati kao garsonijer. Što je njima najistatnije. Oni bi sve prodali kao garsonijer. Neki prosek što je morao da bude u zgradi, tako? A mi imamo uslov, 2000 kvadrata, više porodičnih objekata sa više stanova. To je jedino pravilo koje mi imamo. O tome pričamo sve vreme. A, znači, mi nemamo prosek. Ne postoji, znači, postoje u urbanističkim uslovima, ne postoje uslovi koji određuju strukturu stanova uopšte.
Znači, kažem, 2000 kvadrata, više porodičnih objekta sa većim brojem stanova. Od reči do reči takva definicija. Pa sad vi to možete da tumačite kako hoćete. Jedino što jeste bilo propisano do relativno skoro, nekoliko godina nazad, je bila prosječna kvadratura svih stanova u jednom objektu. To je bilo do 2007. godine, prosječna kvadratura 50 kvadrata po zgradi. To je bio naš način da jednostavno se suprotstavimo tim dolazećim uticajima iz Novog Sada, iz Beograda, mi smo njih bili svesni. Znači, znali smo šta će se desiti, znali smo da će nas naprstiti, kad tad. Investitori sa strane, pošto smo imali iskustvo, znali šta se dešava tamo, postavili smo prosečnu kvadraturu 50 kvadrata. Prva zgrada koja je napravljena u ovom investa u okviru naselja Brigadira Ristića, rađena po tom principu, već druga pola, treća već nikako, a imali smo, ako se sećate, uslov u mešovitom stanovanju da se postavlja na parceli do 600 kvadrata 8 stanova, na parceli čini mi se 800, maksimalno u mešovitom stanovanju 16 stanova. Da. 32 stana na 800 kvadrata. To su sve bili naši pokušaji da te pritiske koje će doći i sprečimo, malo po malo svaki taj to pravilo je polako nestalo, bledelo i ovaj, kao i svi ovi pravilnici o kojima pričamo, koji su nestali. 2010. je danas vratio, dao predlog pravilnika da se ponovo uradi tek pravilnik. Znači mi smo jedno 20 godina, ne mi kao Zrenjanin, nego država cela, bili bez pravilnika u stanovanju. Mislim da je 77. godine, 1977. godine, 75. tu je moja, pravilnik o izgradnji stambenih grada i stanova, poslednji koji sam ja imala i videla u direkciji, a posle toga, sledeći tek 2010. godine, ovaj, koji je u stvari bio predlog DANS-a, tek na osnovu njega i napravljen pravilnik koji je sada. I koji se isto tako ne poštuje, koji ima ograničenje kvadrature garsonjere 30 kvadrata. Da se stigla, je bilo imao si nešto... A to je samo da se nadovežu na vezu sa nema smisla. To ne je veze. Pojenta je za to priznavanje te komisije, jer ja sećam se prva dva tehnička prijema su bila stresni nego bilo koji ispit i diplomski na fakultetu. Znači ja sam drhtao na prijem u objektu. A gdje si u svojstvu? U svojstvu arhitekte koji je prati izgradnju objekta. Znači, bukvalno sam se tresao. Trenutno sam imao neviđen. I tri put je vraćan objekat, ispravio ovo. Znači, sve po pensu. Posle dve godine su doneli da investitor bira komisiju, što je najveća glupost u ovom što je. U svim MSQ u ovim susedim je, prilike u isto vreme je ta formulacija. I to je to. I šta rade? Biraju penzionere koji, ne znam da, ako ne uvredim nikoga, znači, koji koriste licence i ne znam da li će živjeti 5-10 sutra, da li će... I oni to bez trunke savjesti potpisuju. Trunke savjesti. Za male pare, to sam rekao, znam neko koji uzimaju stanove za to. A te isti, na kojima sam ja drhtao, to su bili u državnoj komisiji. A ovo je se neko, znači to, za svoje pare, znači to je... Eto, to je, samo da ga staviš malo, nedelju dana u zatvoru i gotovo. Pa kad vremena, mnogo duže. To je u stvari samo pitanje morala i etike, donosioce odluke, stručnje. Ko je u institucijama, ko sedi u institucijama? Ja moram odmah se ne služim s tim moralom i etikom. Moral i etika ne hrani ljude, a ne pa. Moral i etika nikog neće otirati u zatvor. Će zakon. Znači, samo kazna. Kao, prostite što moram to da kažem, i malo dete kad zgreši, dobije po guzi, tako? Da,
iako kažu da sad ne smemo to da radimo, ali to je jedini pravi put da se uvede red. Moram jedan primjer da navedem, ja sam radio nekoliko godina u Rusiji i znate svi šta se priča o korupciji koja je vlada. Oni su zemlja reda i zakona, oni su na nas. Znači, bio sam u njihovom MOST projektu, to je nešto kao njihov zavod za urbanizam, svaki, ajde kažemo, rejon ima taj neki MOST projekt, gde mi je čovek rekao, da li znam kako izgleda korupcija u Rusiji, u građevinarstvu. Toliko da moj predmet dođe na vrh gomile, umesto tamo gde moje mesto. Svaki potpis koji stavi čovek iz MOST projekta je večno potpis. Na koji će njegov kolega da se pozove da bi dobio njegovu fotelju. Da me razumete? Znači, postoji ta kontrola cinkarenja, eto da kažem tako, koji funkcioniše tako. I niko neće staviti svoj potpis koji može da ugrozi njegovo radno mesto i, ne znam, egzistenciju. Može, možda za neke velike pare. Od nas to radi za stan. Znači, moramo krenuti, nažalost, od glave, a mi glavu ne budemo. Pa, upravo što je Jelka rekla, ti svi standardi koji su se ranije koji su postojali, to su bile ogromne knjižurine standarde i normativa Rimsa, jeli? Danas je taj pravilnik za stanovanje sveo na 5-6 stranica kojima se definiše toliko malo stvari, da jednostavno jedino je bitno da se ispoštuje najminimalnije dimenzije, tako da mi imamo sad te personira, 27 kvadrata, imate spavaće sobe koje su minimalne širine 2,40. Znači dušek je 2 metra. Stranica uzglavne, vam ostaje bukvalno 20 cm da se provlači. To je naš pravilnik dozvoljava. I čemu mi onda pričamo? Vi kažete, ubeđujete investitora. Ja ubeđujem investitora i uvek sam spremna da ponudim novo rešenje i po cenu da ne bude prihvaćeno. Znači, ne želim svoj rad. Ali, jednostavno, investitori su takođe edukovani dobro. Ja što znaju dobro mogu da idu. I oni traže da se to svede na minimum. Jer jednostavno, oni će sutra to prodati, kupit će investitor koji će izdavati i nije biti kvalitet stanovanja. Ali mi ćemo Marim? To je problem, mi ćemo to potpisati. Ali mi moramo da potpišemo, zato što pravilnik stoji. Ne moramo. Pisaće neko drugi. Ako se to kosi sa vašom etikom projektanstva, ne morate da potpišete. Evo, upravo to, ako se svedemo na etiku. Znači, radi se upravo o tome što vi kao pojedinac, vi ste se školovali, mi smo se školovali, da budemo spekter, bavimo standardne zgrade u kući. Jeste, ali mi treba da, ne da ne potpisamo, da mi treba da se borimo da se to izmeni, da ne može kolega da potpiše, zato što odbit ćete da potpišete vi, odbit će, odbit će Steva, ali će doći Pera Paja, ko će potpisati, ko će biti Pera i Paja, razumete? I onda će to pojaviti da se promene. A osjećani će da nam projektu i uvijek. Tako je, problem je upravo tome što niko neće da kaže dosta, da kaže kolegi, to što radiš, oprosti moram da kažem, to je sranje, to ničem ne vodi. To je jednostavno gaženje struke i gaženje na kraju krajeva, pitaš ga, da ti se koji deci stavio da život u ostatnom stanu? Ja sam danas bio u jednom stanu u kome su sve sobe prolaze. To je normalno, u 21. veku. Vraćamo se tradiciji. Da, da, imamo odlično se nekako u open space i vraćamo se tradiciji, znači se pravo. A mislim, nije normalno da imamo fabriku guma u sredi, Znači se o tome što mi sami, ako vi ne kažete, ja govorim iz svojih cipela, ja sam govorio iz cipela, ne može tako. On meni kaže, smesti u 6 kvadrata garsonjere i kupatilo i kuhinju. Kako u 6 kvadrata da smestim i kuhinju i kupatilo? Onda vi njemu pokušate da objasnite slikovito, nekako, plastično. On ne, on i dalje ima tu ideju, jer on ima para. I kaže upravo to što vi kažete, ako nećeš ti, hoće neko drugi. A taj drugi isto je član komore, isto ima licenciju i nikom ne može ništa zbog toga da mu uradi. Ja znam samo jednog arhitekta koji je izgubio licenciju. Pa, znate šta, mi smo, već sam spomenula, letos smo Steve i ja sedeli bukvalno
i nedelje potrošili pišući primedbe na, na planove od kojih su usvojene dve koje su banalne. Razumete? Ali to je neka... Za visinu nije banalno. Dobro, okej, okay, ali u celokupnoj priči jeste. Ovaj, mala sitnica. Ovaj, mi smo eto dali nešto od sebe. Desilo se, pojavili su se neki novi ljudi, krenula se neka energija, imamo podršku, imamo volju to da radimo. Razumete, tako da, da mi smo nešto krenuli. I ovde bih ja podvukao, ovde treba odaziti znanje za vrlo kratak vremenski period, prosimnih 2-3 meseca, dakle uvjeti se. Kada smo počeli da se bavimo između ostalog i davanjem komentara, primjenim sugestije na plansku dokumentaciju. Dakle, ipak je nešto imalo efekta i po meni ne malo. Dakle, ne bih rekao da se tijeci. Imali smo primjere, najviše dva primjera. Dakle, imali smo primjere i realizacije i aktualnih javnih prezentacija. Gde su prolazili objekti sa neki su prošli, neki ne. Neki ti moji nisu prošli, su opet nisu zapalili se reakciji DAZ-a. To nešto negde spreče. Mislim, javnost ne zna, prolaze ispod radara, ali papiro, mislim, proceduralno društvo je reagovalo. Dakle, vraćen je u zakonsku definiciju prema pravilniku regulaciji pojam visine objekta koji nije bio usklađen u našoj planskoj dokumentaciji za njega. I to jednostavno dalje propust, dalje, znači ne ulazim zašto. Dakle, jednostavno vraćam na normativu gde se kaže visina objekta, bilo ko je visina, od kote pojednostavit ću, od kote prilazne saobraćajnice, to jest ulice i trga, pa do te fasade, do krovnog venca, to jest streha. Dakle, suština je da je visina objekta ono fasade koja gleda na javnu pristupu površinu, trg saobraćajnicu. To je visina objekta. Ostalo su visine fasade. Pošto to nije bilo regulisano kako treba, dešavalo se da investitor, projektant, nije važno, predaju projekte gde je na uličnoj strani prikazana visina koja jeste u skladu sa pravilom, a na primjer negde na drugoj strani, bočnoj, iza bočnoj, je premašena ili obrnuto. Na uličnoj fasadi je prekoračio propisanu visinu, na primjer na 60 metara, a postavi je na 22. Znači, što znači premašena visina za 6 metara? Pa to znači barem jedna etaža više, ili dve. A tamo negde kotira visinu objekta bočno ili sa dvorišne strane. Dakle, bilo je ekstremnih primjera manipulacije. Dakle, to je nešto evo što je društvo uspelo da stavi u kolosek i da se ta definicija uskladi sa važećim zakonskim pravilima. Po meni to nema. Druga stvar, i šta to još dalje znači? Znači da dobijete ujednačenu vertikalnu regulaciju ulice. Ipak dovodi se, dakle, urbanističke stvari se dovode već u red. Nema krezovih ulica. Da svako tumači visinu kako hoće. Dakle, dalje jedna stvar koja je bila, i to je Milica, mislim, ranije već više puta skretala pažnju, da smo imali smo primjer realizacije sa izvedenim stanovima u suterenu. Dakle, pravilnik zabranjuje projektovanje i izgradnju stanova u suterenu, osim u jednom slučaju u kojem predviđen pravilnik, a to je kada nema prepreke ispred prozornog otvora, parkova i tako dalje. Ja sam vam dozvolila da si to... Znao sam da ćete vi tu da odredite. Znači, na što to liči? Znači, u suterenu napravljen i onda mu daju ozakonjenje da uradi. Ima je jedan primjer sada izgradnje, trenutno, znači ste stan u suterenu, na samom izlazu iz objekta, znači prema ulici, gde stoji kapija koja se otvara putem senzora
i vama tačno pod prozor stane automobil koji mora tu da stoji jedno desetak sekundi od prilike dok bi se ta kapija otvorila i direktno duva u taj prozor. Znači vi gledate u točkove automobila, vi gledate u noge prolaze po koji prolaze. Znači ovo je konkretno. To je nešto što mi smo mislili kao primjedbu i... Ne, sutra. Znači sutra je do 50 cm, sa dvorišnje strane je ukupana, a s ulične strane je, znači, te u nivou terena. Mislim, to je katastrofa. I to ljudi, recimo, kad dođu, oni dobiju osnovu stana, ne, uopšte nemaju percepciju šta se dešava po visini. Zatim imamo isto udaljenost objekata 3 metra koje je od susedne parcele i ne znate što se dešava na susedne parceli jer se ne posmatra se samo predmetna parcela. Ukupite stan u prizemlju, recimo. I desi se da ste u jednom plancu gde je pored vas objekata 12 metara i nemate prostora da diše, da nema vazduha, to nešto ne se pojavi. Takve stvari, recimo, investitori ne mogu, kupci ne mogu da shvate da su tu stambuli zgradili. Ima još tu puno primedbi koje smo mi pisali, ali jednostavno nisu otvačene su, ali planiramo za nas. Da li dobijete neko produženje zašto to otvačeno? Da, spomenula sam, to nije, pošto je to nije donet novi plan, nego se uvijek rade izmene plana. Izmene plana se rade po nečijem zahtevu i to su sad recimo pojedinačni investitori koji traže da se na njihovoj parceli jer imaju uslove preko 2000 kvadrata da bi se dozvoli više porodično stanovanje i rade se, kao što sam rekla, one kozmetičke izmene. I sad mi kad smo pisali primedbe, nisu prihvaćene zato što se naodnose na te izmene koje su oni radili. Znači, ne možeš da pišeš primjedbu na ceo plan, nego samo na taj deo koji se menja. To su bukvalno, kažem, ima jedna, ne znam, situacija, objekat je izašao van regulacije, pa su sad njegova granica parcele pomera. Znači, bukvalno pojedinačne parcele, svaki investitor ima neki problem, ode tamo, piše zahtev i plan se izmeni zbog toga. Samo dobro malo, dakle, pitanje je bilo, ako se dobro razumio, da li dobijamo obrazloženje, znači da predate primedbe, je li tako? Da. Da tu budemo samo pošteni, dakle, planska komisija nakon javne sednice i nakon sednice koja se bavi analizom i pitanjima ubijenja primedba, primedba dostavlja svoj, zvanično svoj izveštaj, ali počeši sad od, da te vraćamo u praksu, opet ja verujem i veliko volim nekim zalaganjem istupima DAZ-a, dakle da se vrati u praksu i da se ispoštuje procedura do kraja, potom baš formalno spisu, te komisija za planove, počeli smo da dobijemo dakle, zvanični izveštaj sa obrazloženjima, zašto je nešto prihvaćeno i drugi. I to je ono što je dobro. Ma da je bilo situacija, recimo da odgovorio, ja sam ranije sama pisala neke primedbe, nikada nisam dobila odgovor, niti su prihvaćene. Dok je ranije bila praksa, sve to mora proći neki javni audit i biti objavljeno, znači i na sajtu grada i nekom javnom glasilu. Ranije je bila praksa, dešavalo se da se dobiju i odgovori koji su takođe objavljeni. I ja, možda svako da uđe i da pročita. I samo da se dotaknem još jedne teme, opet malo izlazim iz okvira ove teme, ali... Demokratija je krhka i treba da se ne bije. Demokratija u ovom poslu treba da bude vrlo negovana. Znači, mi svi treba da reagujemo uvek i taj trening, dobiti odgovor na primedbe i odgovarati i slati. To mora da bude konstantno prisutno na javnim prezentacijama. Ja čak mislim da sad javne prezentacije nema, mislim da je korona malo to i proredila, ali mislim i ukinula. Ali ne govorim o javnoj prezentaciji. Svaki plan je radnije, ima obavezu. Duše tu je i Voja, on zna kako su oni prolazili nekada po mesnim zajednicama.
da su dobro držali vrata otvorena da begaju, jeli? Ovaj pre nego što, kako se nekad radili planovi, a živili su u vreme socijalističko društvo u kome se, ja tako, sve bilo dirigovano i tako. Znalo se vrlo dobro da narod ima prava da reaguje, a mi smo došli u situaciju da u vreme demokratije i svega apsolutno niko ne reaguje. Na javne prezentacije planova niko nije dolazio. Sad si me podsjetila šta sam kažem. To je isto jedan jako veliki problem, javni uvid i javna prezentacija koja se objavljuje na sajtu grada. I koliko sad od vas ima običaj da u toku dana odem na sajtu grada da vidi šta je to u konkursima objavljeno novo, da ode da pročita, da iščita sve to, javni uvid nalaže da taj plan mora biti izložen negde, ja sad imam to negdje fotografije, mogu se mi pripremiti da vidite se kako to izgleda. To je znači bukvalno u holu ovog gradske kuće i jedan ovakav panel fiksni gde je nametljena velika karta te zone i nekoliko pojedinačnih detalja, samo par njih je izvučeno koje su oni smatrali da je dovoljno da se prezentuje. Što mi je taj plan detaljno, odnosno predlog izgleda detaljno iščitali, gomila stvari tu nije ni pomenuta, niti može da se iz toga vidi šta se dešava. Nigde nema teksta, znači to je bukvalno samo tako, kažem, jedan plan. I na to se svodi naša javna prezentacija. Javni uvid, ali nema nigde ni objavljeno gde je javna prezentacija. Pa to se izgubilo. Jeste, i onda prosto niko ne zna šta se dešava. I svi dođete do toga da niko nije reagovao, nema primjedbi, svi su stresni i zadovoljni i onda vam se desi nešto na licu mesta i tada... Ona je gore kad se donose odluka, nema nikakve rasprave, nema sad skupšte. Pa nema, zato što ljudi ne dolaze. Pa nema, nema. Pa ste vi neka asocijacija cekovska koja je prodala. A vi bi trebali to da pratite kada se pojavite tamo, jer su te sjednice javne i otvorene i da reagujete. Ja sad to zamrnja to vama. Državni revizor, kad je bio tu zemljiv, rekao da nema nikakvih instrumenta u drugom gradu. Jedno je drugo, kada su u pitanju javne prezentacije koje se odnose na turističke projekte, na javne sednice koje se odnose na planove, treba razlikovati. Ali one jesu blagovremeno oglašene u skladu sa procedurom i zakonom na... Tu Zrenjanin neće ti prešati. Da, dakle, da budemo pošteni, to je blagovremeno u skladu sa zakonom uvek dostupno svima, ko god je zainteresovan može doći. Mi reagujemo kad smatramo da treba i koliko nam naše neke redovne obaveze sa kojima se dozvoljava. Ali i prosto i šire građanstvo i oni koji su zainteresovani za to ili ih dotiče, takođe mogu da se obaveste pa da odu i da reaguju, da podnesu pismenim putem sve što smatraju da je argumentovano, da ima dvije mišljenje. Dakle, ne mogu arhitekti ići po pojedinačnim slučajevima i reagovati za svaki pojedinačni problem pojedinačnog razvoja. Dakle, to... Bože, nemojte. Nema potrebe da se zapravate, ali mogu, ako prosim neki problem, zastane se svojim kompresom, tako kažem, mi arhitekt o tome i to ne mogu da je to. Ja sam napisala jedan mali tekst na tu temu, znači za javni uvid je bio objavljen na oglasu grada, i te izmene se odnose, odnosno pisalo je kako su rađene izmene na strani to i to, u članu tom i tom, umjesto reči ove, stavlja se reči da. E sad vi odete na recimo sajt urbanizma i probate da nađete taj dokument i otvorite, tražite broj strane, nema. Znači oni se pozivaju na službeni glasnik koji opet imate problem da nađete. To je sve tako zakomplikovano. Jednostavno, jako je teško doći do toga. Mi se time bavimo, pa što kaže Steva, koliko nam vreme dozvoljava, to je naša čista dobra volja. Da mi to pratimo i da hoćemo sada da reagujemo. Ali to je, kažem, dosta teško. Ali sad neko koliko nema što sa tim... Što postoji? Mislim, zato i ovaj grad nema uopšte nešto što se zove društvo arhitekata Zrenjanina, što ste, čini mi se, sve aktivni. Ovi dani, znači imate 5 dana,
ćete i na afirmativan, na kritički način i na edukativan način prosto predstaviti ono što jeste problem i što jeste arhitektura i što jeste nasljeđe ovog grada. I mislim da je jako važno, rekli ste da u tom stelu, tamo ste vi jedan arhitekta, Sinoć je Steva rekao da vas ima 32, znači članova. Ja verujem i vaše mišljenje dele i ostali članovi, mislim, vas dvoje. Pa onda tamo kad sedne ta komisija koja treba u tom telu, koja treba da odluči, onda više neće razmatrati pojedinačno nešto što stigne od Milice, nego će znati da je tu i Milica, i Steva, i Igor, pa da je tu i neka javnost. I mislim da je, mislim, prosto želim da dam podršku vama kao nekog ko nije arhitekta, koji je građan ovog grada zainteresovan za sve ovo što pričate. I jeste važno da se svi uključimo u to. I da prosto vi nas negde edukujete, ja neko kao ko nije arhitekta sam puno stvari večeras čula i naučila od svih vas ovde i učesnika i vas dvoje. I zato mislim da je strašno važno što postojite i da prosto da i dalje nastavite da sa svim i malim i velikim pokušajima i pobedama, i mislim da će one biti veće i učestalije, jer će se tamo neko u tim telima zaista zapitati. U jednom momentu kad bude odlučivao i kao, znaš, tamo se nalaze neki ljudi, neki arhitekte, koji će non stop da nam se, ono, popeće se na glavu sa svojim pitanjima i komentarima. Tako da bez tog, mislim, samo da prosto zamislimo da svega, da jednostavno to ne postoji i da tek šta bi se onda dešavalo, odnosno da vi ne postojite, eto, pa, da vi podgovorite. Pa upravo i ne smo ovde zbog toga, ja mislim, vidite da Steva, ja nemam iskustva, malo smo trapamo započeli ovo debatu i možda tako i dalje vodimo. Ali očigledno da postoje interesovanje veliko, mi smo malo ovo zamislili drugačije, trebalo to da bude puno i prezentacije i svega. Međutim, jako je kratak rok, sve na dobrovoljnoj bazi, mi smo prosto stigli sve to da spremimo, ali za sledeću godinu smo se pripremili. Tako da želimo to, poklopile su se neke energije, kažem, došli su još neki novi ljudi, nadamo se da će se pokrenuti. Ima jako puno arhitekata koji nisu ovde prisutni. Ovo je u suštini, ova izložba je samo jedan deo. Ima puno njih koji rade i u gradu i van grada i koji ne žive ovde, a rade puno i jako puno kvalitetne arhitekture. Međutim, nisu se odnosili. Mi smo promenili članstvo maja. Prosto došli smo na ideju da učestvujemo sa ovim negde avgust, otprilike i za ovaj neki kratak rok, mislim da smo dosta uradili, a nadam se da ćemo, u stvari sigurno ćemo nastaviti, pa tako da bi trebalo to da bude sve bolje i bolje. Hvala. Pošto očigledno postoji jako puno tema i interesovanje, trudit ćemo se da organizamo češće debate na različite teme. Ako god je raspoložen, ima neko pitanje, predlog, slobodno može da nam piše, mislim, svi znate i Stevu i mene ovde koji ste prisutni i sad društvo, tako da bit će nam dalje. Neko neko zanima kako je to bilo u 19. veku, onda bi možda prišli da je. Da vas obavestim, u četvrtak će ovde biti predavanje o zemlji i infrastrukturi, jako zanimljivo, jako puno stvari može da se vidi, a u petak će biti šetnje, ako bude u zgradu 5 sati, ako bude loše vreme, onda će biti predavanje.